Ovo je Supa od Kiselog krastavca, podcast za milenijalce, Balkance koji su našli dom negde drugde. U nekoj novoj zemlji, snašli se ili možda nisu. Ili su u procesu. Tako je. Nas dvoje smo u procesu već nekoliko godina. Ja sam Željko. Ja sam Vanessa. I odlučili smo da napravimo podcast, da pričamo o našem iskustvu, da ga malo podelimo. Valjda će bude korisno vama, više se nadamo nama, da naučimo svi nešto u tom procesu. Istina. Takođe, jedan od razloga zbog čega, mislim možda je to moj lični razlog, zbog čega sam odlučila zajedno sa tobom da napravimo podcast, da vežbam, da se pojavljujem online, ali ne samo da se pojavljujem online da bi se pojavljivala online, nego da vežbam da to ne bude savršeno. Znači, da to ide gaz. Znači, zajebi savršenstvo, nego da bude urađeno pa kako bude. Kako bude i da vežbam taj osjećaj da nije sve savršeno i ne može biti sve savršeno i da sam ja okej sa tim. Pa bit će kako će biti. A što će to biti? Zato što me to sprečava da uradim dosta stvari u životu koje zapravo želim. A kako smo se mi upoznali? Pa znamo se nešto više od 10 godina, možda čak i ne jebote stani nije. Mnogo više. Od 2007. Da, to je skoro, šta? Od 2007, da. Šta? To je skoro 20 godina. Dobro. Zato što Željko misli da smo završili fakultet pre 10 godina. Da, malo više od 10 godina, 2007. Pošli smo zajedno na fakultet u Beogradu, tad smo studirali nešto mnogo lepo, a onda smo 2018. završili u Varšavi slučajno. Istina. Ja se sjećaš kakav je bio prvi utisak o meni kada si me upoznao 2007. Ma nemam pojma. Ne sjećam se nikog 2007. Dobro, ne sjećam se ni ja. Ne, ali sjećam se da smo dosta vremena provodili u nekim kafanama. Bila je kafana u Beogradu Korčagin, bila je kafana tamo u Savamali nekad, tu smo isto bili. Kod Radeta. Kod Radeta, tu smo se mnogo napili, mislim da je bio oktobar ili novembar, baš 2007. Da, i bila si tu. Da. Jeste, 20-30 ljudi je bilo tamo. Da. U Varšavu smo došli 2018. godine preko jednog zajedničkog druga. Tako je, koji je također studirao sa nama, ali više ne studira sa nama jer je diplomirao. Šašavica. I ja sam, mislim da je također to bilo sa tobom, da ja sam bila sigurna da dolazim ovdje na godinu dana. Moji prijatelji, moji roditelji, svi su mislili da ću biti ovdje godinu dana. I na kraju se ispostavilo da ne planiram povratak uskoro. Pa ista priča, godinu dana avantura i onda kao čao, vraćam se za Beograd, bit će sve super, ali desilo se nešto ovako frcnulo i eto ga, 8 godina kasnije tu smo. Tu smo. Da. A hoćemo da kažemo ljudima zašto Supa od Kiselog krastavca? To je sasvim slučajno, sasvim random. Kad smo se dogovarali da snimamo ovaj podcast, ti si mi pisala i bilo je ideje da radimo podcast na temu, na queer teme, jer oboje smo queer pomalo, malo više, nekad malo manje. Pa kao bila ideja da se zovemo gejsta bajsteri, ali to bi bilo previše gej. Da. Pa smo onda odlučili da bude nešto drugo, ali nismo znali šta. I ja sam tad jeo Supu od Kiselog krastavca u mlečnom baru i onda sam ti rekao, ajde Supa od Kiselog krastavca. I ti si rekla može i onda nam je naš asistent analizirao to sve i rekao bolje je da radimo to. Ima smisla. Ima smisla i meni je baš dobro zazvučalo kad si mi to poslao, jer zvuči kao prvo mešavina svega i svačega, kao neki paprikaš, a drugo ima malo nostalgije, ima taj homey moment koji također će ovaj podcast nositi. Pa pričat ćemo dosta o toj nostalgiji, pričat ćemo o tome šta nam fali dole sa tog Balkana, ko nam fali sa Balkana, kakvi su osjećaji kada su neki bitni datumi u pitanju. Uvek tad nekako udari nostalgija kad dođe neki bitan dan, bar nekom iz okoline i porodice. Ali pričat ćemo i o tim nekim drugim stvarima koje nas ovde spajaju sa drugim ljudima sa Balkana. Spomenuli smo malo pre, kad smo se dogovarali za ovo, trash muziku. Da, trash muziku. Ironično slušanje trash muzike. Izvini, stani, zašto ironično? Šta znači ironično? Pa, to znači, na primjer, ja pustim Seku, Aleksić ili Stoju. Na primjer, Stoja, starija žena je dobar primjer, pošto to često radim. I kada puštam to mojim prijateljima Poljacima, ja to puštam ironično. Znači, ja ne uživam zapravo u toj muzici,
jer je to trash ili kič, a ja sam previše cool, da. I onda je puštam ironično, tako reći, kao neki, ne znam, smešna stvar koju želiš da pokažeš drugim ljudima, a u stvari itekako uživaš u tome. To je, mislim, nešto što milenijalci, ne samo Balkanci, nego generalno su baš dobri u toj self-ironiji. Da, mislim da si u pravu, ali ja trash muziku, ovu naš trash muziku, slušam sa punim srcem. Ja čekam seku u novembru, ne znam tačno koji je 11. ili 6. Da, u Zagrebu, da. U Zagrebu, znači bit će prelepo. Da. Dobro, znači ti ne slušaš ironično, ali većina naših slušalaca će vrlo verovatno slušati ironično. Vidjet ćemo, javit ćete nam. Svako ima svoj ukus i svako sluša ono što voli, neko Pavarotija, neko Seku. Neko Pavarotija, neko... Bila je neka druga pevačica naša. Bila je neka druga. Ja ne znam. Sigurno ih ima mnogo. Silvana, ne, od Silvane do Nirvane, to je druga stvar. Okej. A koja je tvoja neka omiljena pesma? Znaš, razmišljala sam o tom isto kad sam razmišljala o temama i kada živiš u Srbiji, živiš na Balkanu i, na primer, kada čuješ neku pesmu koja je u Dino Merlin vibe-u ili Cobi, kako se zove pesma? Odakle sam ja, pričam sad o tim nostalgičnim pesmama, ili ne znam, Romanija, ne znam šta još ima od tih nostalgičnih pesama, i onda ti je to lame, pošto kao čuješ to i ne osjećaš to. I sada prvih par godina mog života ovde, nisam nešto, ne sjećam se uopšte da li sam slušala takvu muziku i da li me uopšte gađala neka od tih pesama, ali sada i tako može da me pogodi i kao povremeno pustim tako nešto. Ne znam da li sam slušala Cobija, na primjer. Mislim da sam Cobija u stvari najviše slušala od svih tih opcija, od tih trash ili ne trash nostalgičnih pesama. Cobi kida, mislim, i ovde i dole kod nas na Balkanu, ali mislim, sad imamo tu dva totalno različita ugla, jer za razliku od tebe ja sam slušao tu trash muziku i pre kad sam bio na Balkanu i to mi je baš bio, nije čak bio ni guilty pleasure, samo je bio pleasure. Ali ako govorimo o toj našoj muzici, gastarbajterskoj muzici, mislim da je Biblija kada se radi o pesmama koja je posvećena ljudima koji više ne žive u svojoj domovini, to je Moji su drugovi, biseri i rasuti po celom svijetu. Jeste! Ja sam zaboravila na to. Jel se zove Moji su drugovi? Da, Moji su drugovi. Znači, ultimativna pesma za malu maturu, srednju maturu, da napraviš vozić na svadbi i da je slušaš kad si u avionu i vraćaš se iz Srbije. Mene uopšte to ne asocira na odlazak ili na život u inostranstvu. Valjda zbog toga što je ta pesma toliko puta puštana na slavljima, dok sam bila tamo, ali kao sastavni sadržaj bilo koje svadbe, rođendana i voda, zato mi ne pada na pamet, ali da, to je istina. Da. Čekaj, imamo još neke pesme. Pored Bajage i Moji su drugovi, Bela ciganka. Stoja. Bela ciganka? A zašto je to gastarbajterska pesma? Vozit ću te u Beču da mi kupiš kuću. Istina, ali, šta je za tebe gastarbajter? Jer to je ono isto o čemu smo pričali. Jer ja, nas i ljude koji će slušati ovaj podcast ne vidim kao gastarbajtere. Jer gastarbajteri su uglavnom ljudi koji idu u inostranstvo da zarade pare, jer imaju bolje prilike u inostranstvu. To su uglavnom neki fizički poslovi i da zarade pare, mislim, ne moraju čak ni biti fizički poslovi, ali poenta je da ne gradiš tamo dom, nego zaradiš pare da bi se vratio na Balkan i tamo gradio dom, da? Mislim da se tu slažemo što se tiče definicije gastosa, gastarbajtera, da, tu smo aligned, što bi se reklo, usklađeni, ali ako gledamo stvari, to jest ako gledamo stvari iz ugla ljudi, naših porodica, naših ljudi koji su ostali u našim zemljama dole, konkretno u našem slučaju za Srbiju, mi ćemo uvek da budemo gastarbajteri. Uvek ćemo da budemo gastosi zato što ne živimo više tamo gde smo nekad živeli. I nebitno da li živiš u Nemačkoj, živiš u Poljskoj ili si otišao u Ameriku, ti si gastos. Ćao. Istina. Ne možeš da pregovaraš o tome. Nebitno sad da li se tebi taj izraz sviđa ili ne, ali to je to. Sad možeš da ga prihvatiš, ne moraš da ga prihvatiš, ali slažem se sa tobom da mi smo ipak otišli iz razloga da nađemo neku novu avanturu, da naučimo nešto novo, da možda radimo u internacionalnom društvu
i da napravimo dom na nekom drugom mestu. A mislim da nam taj proces nekako i dalje traje i da to dobro radimo. I da, to si rekao dobro, da taj proces i dalje traje. Znači, 8 godina, ja kada sam razmišljala o odlasku i kada sam došla ovde, na primjer, 8 godina je delovalo kao večnost. Kao, razmišljala sam da ostanem duže zbog državljanstva, ne zbog državljanstva, šta ću dalje, kako ću. 8 godina je izgledalo stvarno jako, jako dugo. I šta kažeš, sad imaš državljanstvo, a? Nemam još ovog državljanstva, ali sledeće godine, ne sledeće, nego za 2 godine. Uskoro, za 2-3 godine. Za 2-3 godine. Ali, ti posle 8 godina, ja sad stvarno počinjem da shvatam da je to možda celog života. Ti ćeš uvek biti između ta dva mesta. Ti ne znaš, putuješ avionom za Beograd, letiš za Beograd, da li letiš kući ili ne letiš kući? Uvek letiš kući, ali pošto si napravio kuću i ovde gde si već recimo 8 godina, neko 2, uvek ti je srce na dva mesta. I nikad nisi 100% na jednom mestu ili na drugom i uvek će nešto da ti fali. Tamo će ti fali mama i sarma, ovde će ti fali partner ili prijatelj ili šta već. I uvek ćeš da budeš između ta dva mesta. I to je onaj procep koji se desi kod svih ljudi koji odu. Istina. Možda se ne desi onima koji baš iseku sve veze sa Balkanom, pošto znam da postoje i takvi ljudi koji jednostavno odu i ne vraćaju se, da. Ali mislim da većina naše generacije živi na ta dva mesta. Pa mislim da svi mi milenijalci koji smo tako odlučili da odemo i da budemo i tu i tamo, da smo podeljeni, dobro, neki od naših prijatelji su se selili na više mesta pa su podeljeni između više zemalja i više gradova, ali valjda naše generacije su napravile taj neki korak da ishvatile da ne moraju da odu i da samo rade i onda da šalju 100 evra mesečno porodici, nego da porodica može da bude i tamo gde si došao i da tu može da bude dom. I sad otišli smo u previše ozbiljnu temu. Ne, baš tako, ali dobro, to se tako desi, jer smo jako deep, ali ono što sam htjela možda da te pitam, to me zanima, šta ti najviše kažu ovi ljudi kod kuće? Dobro. Šta te pitaju? Kada idemo na odmor dole. Kad odeš tamo, ili kad te pitaju, znaš, kako ti je tamo, šta žele da znaju, šta je nešto što ti možda, ne znam, para uši? Čekaj, pa sad nisam sigurno da oni para uši, ali mogu to da podelim u etape. Kad sam tek došao ovde, pa sam odlazio na odmor u Srbiju, uvek je bilo, gde si Poljak, kako je, kako se živi u Poljskoj. Već si postao Poljak, a nisi zapravo ni, znaš. Znači ste pitali na početku, zašto Poljska? Pa obično me pitaju ovde Poljaci, zašto Poljska više nego Srbi dole. Ali da, bilo je i tih pitanja zašto Poljska, ali pričat ćemo o tome. Kad ćeš da se vratiš? To se pojavljuje kao pitanje sve češće i češće i sve me više nervira. Zato nervira me iz prostog razloga zato što ne znam. Ne znam da li ću da se vratim, ne znam da li ću da ostanem, ne znam da li ću da odem negde drugo. Kako mi dune, tako ću da uradim. Eto, recimo tako te neke tri kategorije. Kod mene je dosta slično. Naprimjer, šta je meni zanimljivo sad u posljednje vreme, jer ranije sam dolazila u Srbiju 2 puta godišnje, naprimjer, tako nešto. Sada, i bio mi je cilj sve ove godine da nađem neki drugi posao, da mogu da dolazim češće, da mogu da radim iz Srbije i tako dalje. I sada imam tu priliku da mogu da dolazim češće. I sada me ljudi pitaju, ali zašto dolaziš toliko često? Znači, nešto ne valja. Opet nije dobro. Da, opet nije dobro. I kao, ali to je, mislim, isto jedna stvar, mali intermezzo. Zašto mi milenijalci koji smo otišli i živimo van Balkana, možda postoji ta neka mala nota kod svih nas, kao mi smo malo bolji, jer smo imali hrabrosti da odemo. Mislim da je to karakteristično za milenijalce generalno, jer svi mislimo da smo jako special, little snowflakes, ali ima tog nečega, možda, to primećujem, ne znam koliko tačno kod nas dvoje, ali ima toga nečega. Kao ti ideš tamo, ne vidiš toliko često tu rodbinu, te prijatelje, svi su zainteresovani za tebe, osjećaš se even more special.
Pa, zato što si na odmoru i sve je nekako onako u zvezdicama i sve je lepo i svi dolazi, svi su srećni, niko ne dolazi da ti nudi svoju dozu negativnih priča, nego svi su kao, kako si, dobro i ovde kod mene i onda cijel taj odmor prođe u hajpu. Istina. I takođe, ljudi prirodno žele da vide kako si ti tamo negde, jer je svakom možda, ne svakom, ali dosta ljudi je imalo neke misli takve u nekom trenutku života, kao, ok, šta će se desiti ako odem, ne mogu da odem zbog x, y, z. I onda ti želiš da čuješ, u suštini, kako je tamo negde, a takođe možda, ako nisi odlučio da odeš, ti možda malo želiš da čuješ da ipak to nije toliko dobro. Ali to je samo ljudska priroda, kao, znaš, možda nije toliko dobro, šta je to toliko dobro tamo? A samo jedna posljednja stvar o toj temi koju sam htjela da kažem. I ja mislim da se slažemo u vezi sa tim. Mi ne želimo da promovišemo niti neki odlazak, niti povratak. Mi samo pričamo o tome kako se mi snalazimo u svemu tome. Znači, mi nemamo nikakav konkretan plan, makar ga ja nemam. Nikada ne bi mogla da se nađemo u toj situaciji da savjetujem nekoga da li je bolje otići ili ne, jer je bukvalno nikada ništa nije crno-belo. Tako da mi samo prenosimo kako je nama. Tako je, kako je nama i vama. Ajde nešto drugo sada pričamo. Otišli smo u dubiozu. Znam da smo otišli u dubiozu, ali slušaj. Ovaj podcast nije tu da savjetuje idite ili ostanite. Nema odgovora ovdje. Ne, apsolutno ne. Ovaj podcast je ovdje da mi prenesemo naše iskustvo. Pa sad, ako se vama svidi i hoćete da ostanete i možda razmišljate o odlasku negde, možda ovdje ćete naći materijal da čujete kako smo se mi to snašli. Koje su prepreke koje ti moraš da savladaš kad ti dođeš sa tim jednim koferom u novu zemlju, ne znaš jezik, ne znaš reč, ni dobar dan ne znaš da kažeš, pa onda moraš da uđeš u cijelu tu proceduru, otvori bankovni račun, hvala ti što si mi pomogla za to, prvi dan u Varšavi, kupi karticu za mobilni telefon, potpiši ugovor za stan, koliko treba za depozit i tako, gomila nekih stvari, koje super je ti kad si na Balkanu, dole u našim zemljama, govorimo svi taj srpsko-hrvatski, crnogorski, bosanski, razumemo se, ali kad dođeš u zemlju gdje ljudi ne znaju možda engleski baš dobro, onda je frka. Pričat ćemo o tome u narednim epizodama. Pričat ćemo. Ono što nismo rekli na početku jeste plan nam je šta? Pošto smo se mnogo plašili da snimamo online. Zašto smo se plašili? Pa ljudska priroda, strah, jel? Ali evo sad ovo je proces, pa borimo se s tim. Da, i zbog onoga također što sam rekla na početku, da smo želeli da to bude jako savršeno, da kada počnemo ovaj podcast da ga pokidamo, da se padnu u nesvest. Ne može. Ne može. Evo vam sada ova nesavršena epizoda i ne morate da padate u nesvest, ali ostanite za nama. Da je ovo emisija, tu bi bile reklame, ali nemamo sponzore još uvek. Nemamo. Tako da, Seko, javi se da nas sponzorišeš. Za Zagreb, za Arenu, jedva čekam da ide. Može jedna karta za Žeksa. Da, ne, kupit ću, ima slobodni karata još uvek. Ok, Željko, pitala sam te šta te naši ljudi najviše pitaju kada odeš na odmor, kada odeš u posetu. A kaži mi šta je možda najčudnije nešto što si poneo sa Balkana i možda je čudno ljudima ovdje, tvojim prijateljima koji nisu sa Balkana. Šta je nešto što je možda bizarno? Pa, razmišljao sam o tom pušenju u zatvorenom prostoru. Kod nas je to skroz normalno, da pušiš u restoranu i to je kao deo možda kulture. Kod nas i u Turskoj, zato što... U Grčkoj isto. U Grčkoj također, ali ne znam da li u tolikoj meri. Ne znam, ono što sam vidio u Atini, možeš ti bez problema cigaricu, kaficu u kafani, ali da, ovdje je to baš skroz strano. Baš jako čudno. A tebi? Ja, to što se tiče cigara, meni je to na početku toliko nedostajalo jer sam pušila aktivno. Uđeš u kafanu, ćevapčići, rakica, kafica, lepo zapališ pljugu, to je to, zen, ali da, generalno ovdje nema tog kafana momenta toliko, tako da odvikneš se lako. Šta je meni pričala sam ti o tome, o tim sujevernim, malim stvarima, znači sujeverna zabava, ja bi to tako nazvala, da. Sigurno sam da i drugi neki narodi imaju to, mnogo, ali
Meni se moji prijatelji Poljaci dosta smeju, pošto imam tu tradiciju zamišljanja želje za bilo šta. Ulaziš u novi stan, zamisli želju. Leva noga, zamisli želju. Vidiš zvezdu, dobro, zvezda padalica, mislim da je to generalno. Šta onda? Da li kada hodaš po ulici izbegavaš ove kockaste šahtove? Ne. Ja pa malo izbegavam. Okay. Ako imam opciju da idem na okrugli šaht ili kockasti, ići ću na okrugli. Ili, šta još? Kada još zamišljamo želju? Kad se ustaviš u prvi stan pa spavaš tu prvu noć. Tačno. I ima šta sanjaš? Šta sanjaš, da. Koga sanjaš, za tog ćeš se udati. Onda, šta još? Ima dosta tih zamišljanja želja i nekih, kao neka skrivena značenja u vezi sa malim stvarima, nekim običnim radnjama. To je nešto što, ja mislim, je mojim prijateljima ovde najsmešnije. Da, i to što si spomenula radim isto, a nisam obraćao pažnju na to. Da. Naprimjer, imam prečutni dogovor, ne znam, svemirski dogovor sa jednom mojom prijateljicom. Svaki put kada vidim na satu 11:11, to se dešava vrlo često, ja samo pošaljem poruku na WhatsApp, srce ili tako neku sličicu, i ona zna da ja mislim na nju i u tom trenutku zamišljam neku želju. Svemir je tu se poklopio i to je to. To je slatko. Sad nekad se ispuni, nekad se ne ispuni, da. Da, tako da mislim da mnogo više volimo zamišljanja želja od nekih drugih nacija. Od ovih naših trenutnih rođaka, mislim da da. Apsolutno. Da. Šta nam je sljedeće tu na tom scenariju? Ja se ne sjećam šta mi treba da pričamo više. Pa ništa. Šta možemo da pričamo? Da. Za koga misliš da bi ovaj naš podcast bio najzanimljiviji? Za koga je ovaj podcast? Za tvoju mamu i za moju mamu. I za Veselina. I za Veselina, naravno. Ne samo oni. Za sve ljude između 20 i 77 godina koji vole internet, koji razmišljaju da možda dođu u Poljsku i da vide nešto lepo u Varšavi, pričat ćemo o Varšavi dosta, jer je prelep grad. Nikad to ne bih rekao pre 8 godina. Za one koji možda planiraju da se presele ovde. Ili za one koji planiraju da se presele u neku drugu zemlju, pa eto, žele da čuju iskustvo. Za one koji žive u drugim zemljama, naše ljude koji isto tako dele možda neke nostalgične momente, pa bi želeli da čuju kako se mi snalazimo tu i možda će biti njima nešto interesantno. Nekog sam zaboravio, da dodamo još nekog? Čekaj. Da, pa ja bih samo rekla, pored svega toga što si ti rekao, naši ljudi u 30-im rade negde vani, imaju te korporativne poslove, zarađuju piju taj flat white-ić, imaju mačke i pse, ili biljke, ili decu, slušaju turbo folk ironično. Nostalgično. Ili nostalgično. Donose šunku, sarmu, zamrznutu u malom koferčetu iz Beograda. Sarma uvek. I onda carinik pita, ili imate neku hranu? Šta je ovo? Nema ništa. I da, to je to. I takođe, ti ljudi koji ne znaju nemaju odgovor na pitanje da li će se vratiti ili će ostati. Kao to je međuprostor. Nema povratka, uvek si tu. Da. Znači ovde, ovako balansiraš. Tako da mislim da je to grupa ljudi koja će najviše da ceni ovaj podcast, znaš. Nismo rekli šta ćemo da radimo u sledećoj epizodi. U sledećoj epizodi ćemo pričati o odlasku. Kako smo mi zamišljali da će to da izgleda i kako je na kraju bilo. Odlično. Ostanite tu, nove priče stižu za 7 dana. Ćao! Ćao!